Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Kao što vidite, ispred vas je brašno, što znači ponovo se nešto lepo mesi iz moje kuhinje. Ovde sve ukupno ima 650 grama brašna, ali kao što znate, ja to uvek napomenjem, uvek odvojim, ja uvek kažem 50 plus 100, evo 100 grama brašna sa strane, u slučaju ako zatreba. I danas mesim lepo, finu, novogodišnju jelku od testa. Krećemo odmah sa radom, znači 650 grama brašna sve ukupno sada trenutno ovde ima. Ubacit ću 20 grama svežeg kvasca. Evo, pokazat ću vam, ja sam već čisto da vidite, znači pola 20 grama ovde, a pola sam prosto odvojila. Zatim bit će nam potrebna ravna kašika šećera. Sve ukupno ovde imam 250 ml mlakog mleka i tu ću dodati nekih 100 i ostaće nam 150. I sada lepo fino ovako promešamo i ostavimo da se testo aktivira nekih 6 minuta je sasvim dovoljno. Kvasac se aktivirao i sada ću ubaciti 100 ml ulja, zatim 2 žumanca i jedno celo jaje i njih ću uvek kao po običaju, evo ovako malo čuknemo, čuk i eto tako, malo, da ne ostaje onako žućkasto po testu, mada to ništa strašno nije, ali eto, mogla sam i pre toga, nekako mi je ovako lepše. Eto, i to sam sada uradila. Dodat ću preostalo mleko, znači rekli smo 250 ml, dodala sam 100 ml dok se kvasac aktivirao i sada idemo sa preostalim mlekom. Dodat ću još naravno i sa strane jednu kašiku soli, onako ravno. Tako. To uvek radite kada vam se kvasac aktivira. Evo dodat ću još, pokazat ću vam koliko je ostalo. Evo, i dok mesim vi ćete vidjeti kako ja dodajem mleko. Krećemo odmah. I evo, još jednom da vidite, znači testo je umešeno kao što vidi se, znači nije sada mekano, baš onako mekano, ali nije sada ni ne znam koliko, da kažem, i tvrdo, ali u principu nije onako mekano kako ja baš onako umem da mesim, ali nisam dozvolila ni da je sada baš skroz onako tvrdo. Eto tako, dodat ću malo samo ulja. Evo da vidite, ovako preko testa, tako, premazati odozgo, to je čisto da se ne bi uhvatila korica i prekriti krpom i ostaviti da testo fino, lepo onako naraste, ne mora baš da se udvostruči, ali da krene da raste, eto tako. Idemo sada dalje sa radom. I eto, testo sam ostavila onako da malo naraste, evo kao što vidite ispred vas je tiganj, ubacit ću nekih 60 do 70 ml ulja, ovu ringlicu sam već uključila i evo već kreće i ulje da se greje i tu ću ubaciti 3 čena belog luka sitno seckanog. Možete 3, možete 4, sve zavisi, ali verujte, dovoljno je 3 onako veće čena belog luka, sasvim dovoljno. I sada malo onako popržimo, ali da ne pregori, neka optimalna temperatura između 3 i 4. I evo, nakon, pa slobodno mogu reći, minut je prošao, ne treba njemu puno jer ovo mala glavičica, što se tiče belog luka takođe. Evo,
ovo je sveži spanać, dobro sam ga oprala i sada ću jednostavno da ga spustim ovde u tiganjče i krenuti naravno posle da ga pržim i dinstam sa crnim i belim lukom. Ja sam kupila, verovali ili ne, ovako, blizu mi je tu jedna piljarnica i baš mi je zgodno i uvek ima svega, zaista. A ako slučajno ne nađete ovako, možete u bilo kom marketu, onaj baby, pa recimo 3 kese. Kesice onako. Biće vam sasvim dovoljno. E sad ovako deluje, wow, vidite šta je, ali nije, verujte, kada smekša i kada krene da se prži, to je baš onako bukvalno, vidjet ćete. Eto. Znači 3 kese baby spanaća i bit će vam dovoljno. I sada lepo ovako poklopim i samo malo sačekam da on malo smekša. Eto to. I evo, nakon samo zaista 5 minuta, jer sam poklopila tiganj, on brzo i smekša jer sam po sebi pusti vodu i tu je, znači evo, kao što vidite, krčka se lagano, miriše na beli luk, što je jako bitno, spanać voli da je beli luk tu prisutan. I sada dodajem i naravno ovog suvog začina, evo je jedna kašičica, tako, samo malo, tako, i ovo pola, tako, to je sasvim dovoljno. I evo, prstohvat do 2 soli. Eto. Naravno, bit će dobro da se ubaci i malo bibera na vrh male kašičice. Eto. Ja namerno ovako odozgo da bi vi mogli da vidite. I evo već kreće onako fantastičan miris. Stvarno milina jedna. Verujte, meni ovako kada se isprži spanać ništa nije potrebno. Samo hleb i spanać i to je to. Znači ja stvarno najviše, mnogo volim i zelje, i spanać, i koprivu, i blitvu, sve. Eto, ja volim, ali i moje dete od malena, šta kažem, šta se nisam pokušavala i sve, nije htela i evo i dan danas. Tako, neka još malo, još nekih 2 do 3 minuta i što se spanaća tiče, on je još malo pa, da kažem, ispržen. Eto. I evo, kao što možete da vidite, bilo moje spanaće potrebno zaista vrlo malo da se fino lepo uprži, da smekša. Pa ajde da kažem sve ukupno 10 minuta. Sada ovako povucite varjačom spanać i ostavite ovde gde je sam po sebi pustio vodu i jednostavno ubacite, ovo je skrob kukuruzni, a možete i brašno. Ja ću baciti 1,5 kašiku kukuruznog skroba. Promešat ću ovde, hop, tako brzo, naravno smanjila sam temperaturicu, to je jako bitno i sada lagano krećemo da sjedinimo sve to. Neće biti grudica. Eto tako. Sve se radi uživo. I sada dodajemo 50 ml jogurta. Tako. I evo pokazat ću vam 50 ml mleka. Eto. Tako. Joj, kako je ovo lepo. I sada je spanać dobio sve što je potrebno. Naravno, sada mogu slobodno da pojačam između petice i četvorke. Znači, dodao se kukuruzni skrob, mešate malo brže,
a i sve da mešate ne znam koliko, sipa se, posle toga videli ste jogurt, mleko, prosto se razbije sve i sada samo da ga pustimo jedno 2-3 ključa da izbije i gotovo. Znači fino, lepo je slano, osjeća se na beli luk, ima naravno i bibera i to je to. Što se tiče spanača, kažem vam samo još prvi ključ da izbije i evo ga. Bitno je sad, ako nemate slučajno, može bilo, umesto jogurta možete vi pavlaku da stavite, možete kiselo mleko, možete šta god od mlečnih proizvoda slučajno se zatekne u ovom frižideru, možete da ubacite. Znači, samo da je, eto, bilo što od mlečnog proizvoda. Sad ne mora baš mora jogurt. Ne moramo, kažem vam, može pavlaka, kiselo mleko i eto. Sada će ovo da dobije, kada isključim svoju gustinu, već i jeste, jer osjećam po tiganju dole. I evo, to je to. Što se tiče spanača, i njega sam završila, gotovo. I evo, poštovani moji, testo sam izvadila iz činije i evo, krenula sam da mesim. Mogu vam reći da je baš i naraslo, ali bitno je da nije onako baš previše mekano. Eto tako. Evo, pokazat ću vam, jeste sad, ne može pa sad da je tvrdo, ali za nijansu ili dve malo tvrđe od onako pogače kako treba, kako ja mesim. Tako. Sada ovako. Malo ću da razvučem rukama i povući kameru da vi možete da vidite sve to lepo. Tako. Hop. Evo ovako. Biće nam potreban jedan deo, evo pokazat ću vam odmah da vam sve bude onako jasno. Ovo je dno od kalupa. Sad, ovaj kalup nije mnogo veliki, a sad vi ako želite možete i malo veći. I nije, onako, pokazat ću vam da vidite, evo, kao u obliku kocke, nije znači okrugao, eto. I malo sam stavila sam pek papir i ulje, naravno. I sada mi je potreban deo testa za, da kažem, bazu. Znači, za ovaj deo ovde. I sada upravo to i radim. Sečem, otprilike, to sad ne bi trebalo da bude ni previše debelo, mislim testo, evo ovako, hop. Eto tako. I bit će nam potrebno za još nešto, vidjet ćete, to će sve vama Leta da pokaže, evo. Ovo su bukvalno otprilike 2 ista dela. Ovaj prvi čuvam, naravno prekriću ga ovom folijom, ovu lopticu, a ovaj drugi nam će, ovo ovako mogu da uvijem i to ću prekriti, a ovo će biti potrebno za ovaj kalupčić. Eto tako. I evo, odmah na licu mesta, još malo da ulepšam ovu. Eto tako. Lopticu. I sada razvijemo oklagijom testo u obliku kruga, a poslije ćemo da sečemo ovako kakav je kalup. I evo, kao što možete da vidite, pokazala sam malo pre i dok je išla brzalica. Što se tiče ove baze za jelku, ona je završena. Ako imate ovako malo ovo klagiju, možete jednostavno, gde vidite da je malo punije ili želite da razvučete, možete i rukom, nego eto, ja imam i ovo. Slatko mi je to nekako, kad volim sve da kupim nekako, ne znam ni ja.
Više volim da kupim nešto vezano za kuhinju i za rad, nego verujte sebi nešto, ne znam, bluzicu ili šta. Baš volim kuhinju i ovaj moj kutak. Tako. Sada ostavljamo to sa strane, naravno prekriću krpom, a možete i prijanićom folijom. Evo, tu je sve, čujete ja da šuškam, kao svilena bubica. Ovo slanjamo sa strane, malo sam ude. Sada ide onaj deo najveći za kog sam kazala uviću ga u rolat. Sada lepo fino, možemo i njega malo ovako da premesimo, nema nikakve veze što je bio rolatić, kao rolatić, eto tako. I idemo. Sada ćemo, da bi nam bilo lakše, zapravo da bi vama bilo lakše, opet ovako razvucite. I sada, naravno, uzimamo, evo ovako. Ako želite veće loptice, možete većom čašom, da bi obim bio veći. Ako želite manje, možete ovakvu čašicu, manje. Sada, sad bih ja da vidim što bi ja to mogla da nađem ovde, a brzo ću, verujte, jer volim nekako sa vama tu kad ste vi, da vidimo mi šta tu ima. Ovo bi bilo previše veliko. Ne, ipak odlučit ću se za ovu čašicu. Znači, malog je obima i sada jednostavno sečemo, idemo. I evo, poštovani moji, krećemo sa radom. Evo, pokazat ću vam da vidite loptice. Znači, bukvalno sam svo ono testo koje sam imala sekla onom čašicom. Sad ovako, pošto su one baš onako male, ja nisam htjela sada onako odokativno da vučem, pa sad jedna veća, jedna manja, nego sam se odlučila da zaista nekad, ajde, da ne bude otprilike ili ovako onako, pa sam, evo, dve, znači, kako sam sekla, sada sam dve ove loptice male sastavila i sada ću normalno rukom da ih oblikujem u krug. S tim što mora sada ovako lepo, fino da se premesi kao i kada je ono veliko testo u pitanju. Eto tako. I to verujte da ide brzo. Eto. Bitno je da je ovaj deo da je glatko. I sada je ovako. Eto tako. Hop. I evo je prva. Taman kako treba. I evo krećemo dalje sa radom, znači ono testo što je kao baza, stajalo je, malo je naraslo, ja sam ga malo dlanom i ovom okladijom ponovo razvukla ovako. Testo je stajalo dok sam pravila ove male kuglice i sada pripremila sam 2 žumanca i jednu kašičicu jogurta i premazat ću ovaj sada, da kažem, bazu, ovaj prvi deo gde je testo. I evo, nastavljamo dalje, samo par sekundi sam prekinula i evo, sada prosto gde ima kuglice, samo malo, evo, svaku premažemo isto kao što smo i dole. I evo, poštovani moji, od kružića, znači ja sam pretprošle godine pravila drugačiju jelku, ali sad sam htjela uspravnu, znači isto je bilo sa kružićima, ali je ona, znači bilo je 7 kružića, pa dole
5, pa 4, pa 3, pa 2, pa 1 i bio je štapić u obliku bio je praziluk kog sam uvila u ovo testo i ona je znači bila u vodoravnom položaju, a sada hoću malo ovako, tu će naravno da ide i zvezda i svašta nešto i što je najbitnije jestiva je i lepa i dekorativna. Znači sada skroz dole, gde su oni najniži držači dole, je pečem lagano između 160-170 stepeni, nekih 20 do 25 minuta. Pa se posle vidimo za dalji rad. I evo dok se jelka pogača lagano peče, ostalo još nekih 5 minuta, znači evo odmah ću vam reći 25 minuta na između 160 i 170. Znači bilo je s početka nekih 5-6 minuta na 170, posle se smanjila na 160 i tako se pekla 25 minuta. Tako. Ja sam ovde pripremila kačkavalj i imam ove modnice u obliku ovih zvezdica i sada jednostavno pripremamo za jelkicu, za onaj vrh od kačkavalja zvezdicu. I evo, pogača se ispekla, znači prvi 10 minuta na 170, nakon toga sam je pekla na 160 stepeni 25 minuta. Evo ovako, pripremila sam jedan ovaj štapić za režniće i sada ću onu najveću zvezdu koju sam ispekla kačkavaljem, zapravo onim kalupom, tako, pobosti ovde po sredini. Jao, to je lepa. Sada uzimamo onaj spanać s početka što sam pravila i sada lepo fino preko pogače, onako neobavezno svuda nanosimo preko jelke. Oprostite, ali ovo je zaista kao pogača. I sada ovako svuda pomalo razvlačimo da ima spanača. Naravno, zbog jelkica. Jelkica je zelena, ima sad i belih i zelenih, tako da ćemo sve to mi fino, lepo da ugodimo. I ako malo se spusti dole, ništa nije strašno. Evo, vidite. Zato ide gustin, da to fino, lepo, ne sad da je previše gusto, da lepo fino silazi na dole. Tako. Pa onda ovde. Znači svuda. I ovdje je zvezdica. Tako. Ja sam se utišala zato što sam kao malo dete, verujte mi. Znaš kako je lepo. Tako. Sada idemo, da ne bi sad previše sad ja dužila, a moglo bi ovde malo. Ova strana. Ja ću s ove strane da ne bi moja ruka zasmetala vama. Eto tako. A sada preko spanaća ide ovaj parmezan. Kao pada sneg, op, eto, ovdje dole, nema veze, pa odozgo. Tako. Nećemo previše. Pa onda idemo sa ovim malim paradešićima, čeri, pa onda ovako. Tako. To su kao lampiončići. Pa ih ređamo. Gde god vam padne na pamet, nema uopšte sad tu redosleda. Gde hoćete, tu ređite. Evo sada ću ja tu između i ovu naranđastu zvezdicu,
Pa imamo mi još zvezdica, evo ovo od kačkavalja. Vidite mene, što je lepo. Evo ja ću da okrećem sve vreme da vi možete da vidite. Pa onda evo opet paradajšče jedno. Ovde. Pa onda ovako. Op, evo je zvezdica. Malo da razbijemo ton. Što se tiče boja, pa onda ova naranđasta. Pa gdje vidimo da treba malo dodati zelenila. Zapravo spanaću mi ćemo dodati. Znate kako je ovo ukusno? Lepo loptica i pritom kačkavalj. Pa ne znam šta da vam kažem. A on miriše na beli luk milina. Evo ovako. I ovdje malo. Tako. Pa malo opet parmezana. Tako. Pa sada bi mogao i neki mesec. Evo ga mesec. Tako. Pa opet zvezdica. Ovdje. Pa opet mesec. Mesec. Pobegao jutro je. Tako. Pa onda opet crvenu neku zvezdicu. Ovdje. Pa opet paradajziće. Ovdje. Lampiončić. Ovdje. I sada već dobio onako formu. Moglo je to još i sočije po jedna, po dve, onda ne znam kako da vam kažem. Mislim po mom ličnom mišljenju da ne bi baš bilo vizualno lepo. Sad jedna, dve kuglice, pa jedna, da bi to sad kao ispalo bespotno. Znate kako je mekana. Imam još. Evo, da stavim ovdje ovu zvezdicu. Pade moje lampionče. Evo ga ovdje. Pa mesec, gdje bi moglo mesec. Evo ovdje. Gdje je zvezdica. Mesec se lako pravi. Znači, preseče se krug, pa preko kruga čašicom trećinu zasečete i dobijete mesec. Eto. Vrlo jednostavno. A iskreno lepo. Tako. Imamo još za jedno lampionče. Evo ga ovdje. Dobro. I sve ovo što sam istekla, neću sada da sklanjam, neka stoji. I sad, recite vi meni, kom detetu se ne bi ovo dopalo? Onda malo ovako random kačkavalja. Tako. Dosko. I jaj. Moramo ovdje malo. Ajde tako. Stvarno je, ne znam. Ja sve vreme čutim, ja sam utonula. Ovo je meni baš bajkovito i lepo. Stvarno, hvala, jeste. Prava jelkica za dečicu. Evo. Ima još jedne ove zvezdice. Ćemo nju, pa mogli bi ovako, što da ne. Evo. Malo pomerimo lampionče. Tako. Stoji i mesec. Evo još meseca. Tako. To dečica malo vole zidiće sa medom. I eto, ja sam prosto, verujte, u duši jedno veliko dete. To stoji, to zaista jeste tako. To i dete moje kaže. I majka, bukvalno svi. Eto. Kao što vidite, ja sam jelku pripremila. Ali mi je dobro, pa ništa nije strašno, evo. I naravno pripremila sam pavlaku. Čujete da šuškam. Evo, tu je čaša, tu je kesel. I mogla bih malo, eto čisto da se kaže, pada prvi sneg.
Evo ovako. Malo ovako. Malo preko ovog. I šta da vam kažem, poštovani moji? Ne znam šta da kažem. Pravite vašoj deci i radujte se svakom danu. Eto, to mogu da kažem. Evo tu da je tanjirče, op. Malo ovdje, malo. Tu ću sada dodati ja malo i ovog zelenog. I to je to. Neću preterivati. Stvarno je, a mogu malo ovdje ovako. Eto tako. Kad je bal, neka je bal. Još samo da je prebacim fino, lepo sa ovog mesta i da prelomim jedno parčence, pa kreće degustacija. I evo, poštovani moji, drage moje ženice, carice, kraljice, lavice, kao što vidite, pogača Jelka je na stolu, zapravo nije, pomerila sam je malo sa stola, čisto zbog dekoracije. Mogu vam reći da je, kao što i sami vidite, onako lepa, dekorativna, ima zvezdica, tu je i po koji čeri paradajčić, pritom spanać, paprika, zvezdica. Zaista, ako napravite, oduševit ćete i vaše najmlađe. Ne znam šta da vam kažem, meni je, evo ja ću izvući jedan mali kružić, evo, samo da vidite koliko je ona mekana. Evo je. Znači, kao uvek, svaka moja pogača, kako je, tako je i ova. S tim što je, eto da kažem, Jelka za Novu godinu, pa i za onu 14. Eto, oprostite, pojela sam, toliko od mene. Ako želite, napravite, i ako vam se dopada za vašu letić, jedan lajkić i unapred vam hvala. Hvala mojoj zajednici, mojoj kraljici, mojim caricama, lavicama, od srca na svemu. I šta drugo da kažem? Želim vam svako dobro, puno zdravlja. Ako želite, pretplatite se na kanal Letina kuhinja. Potpuno je besplatno. I eto, hvala vam što vas ima u sve većem broju i do nekog sljedećeg videa. Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja. Još jednom veliko hvala zaista na svemu.